Zanimljivo, šta će biti ispod vaših poklopaca? Mija ima corn dogovi. Cool. A šta će biti kod Jane? Come on! Oho, to je kost. Jane, nisam znala da si u duši pas. Hajde da počnemo sa Mijom. Latko, sad ću probati corn dog sa čokoladom. Wow, kako lepo izgleda. O, a kako se lepo rasteže sir. Previše ukusno. Već sam pojela jedan corn dog, a vreme za još dva. Sad ću i vas pojesti. O, kako ste ukusni. Ispada da se sir sa čokoladom odlično slaže. Ko bi znala? To je to. Jane, možeš da nastaviš? A nešto nemam želju. Ova kost izgleda tako ružno. Ne verujem da čokolada može nekako pomoći, ali vredi probati. Dovoljno. Jao, ona je tako tvrda. Ne mogu da je zagrizem. O, tačno. Molly, dođi ovamo. Jel ti se sviđa kost? Možeš sve pojesti. Prijatno. Čekamo novu hranu. Hajde ovog puta prva nek otvara Jane. Šta si dobila? O, to su štapiće Poki. Mija, skini svoj poklopac. Jedva čekamo da saznamo šta je ispod njega. O, to je celer. Ja ću biti prva. Baš mi se posrećilo. Vidi kako mogu. A ti ne možeš tako. O da, želim još. Sve štapiće su različitih boje. To je tako cool. Želim da pojedem sve do kraja. Mija, prestani da bulješ u mene. Kvariš mi apetit. Moram da uzmem jedan štapić. Ne može. Tog ni meni neće biti dovoljno. Želim da pojedem sve sama. Došlo je vreme da umočim sve štapiće u čokoladu. Wow, koliko ih ima. Sa čokoladom izgledaju još lepše. O, da. Jao, ja sam oduševljena. Mija, možeš da nastaviš? Hajde. Let's go! U redu. Ovaj celer izgleda tako strašno. I kako da ga umočim u čokoladu? Tako je velik. U redu. Probat ću malo. Jao, čak i u čokoladi izgleda strašno. Uj, ukus je svakako odvratan. U redu. Sad ću umočiti čitav celer u čokoladu da bih ga što prepojela. Moram skupiti svu snagu i brzo uraditi to. Uj, osjećam se kao krava koja jede travu na livadi. Što nisam dobila neku čokoladu ili keks? Još malo. Gotovo. O ne, osjećam se loše. Svaka čast mi je. Šta ste sada dobili? Skidajte poklopce. Wow, ovo je McDonald's. Cool. A šta je Mija? Beli luk. Odvratno. Neka prva bude Jane. Ona je imala sreće. Sad ću snimiti pregled svog Happy Meala. U njemu ima toliko ukusnih stvari. Ovo je lep, sočan hamburger. Miriše tako lepo. O, tu je čak i pomfrit. Ekstra. Vidim da tamo ima još nešto. Oho, to je sladoled. Kako sjajno. Sve izgleda baš lepo. Moram brzo probati hamburger. Jedva čekam. Hej, šta ti treba? Dobro, dobro, sad ću ga umočiti u čokoladu. Nadam se da će hamburger biti ukusan čak i sa čokoladom. Sad ćemo saznati. O, zaista je ukusan. Mnogo mi se sviđa. A sad je vreme za pomfrit. Mislim da ga čokolada definitivno neće pokvariti. Sad ću probati jedan krompirić. O, to je preukusno. Mogu li
ja da probam samo jedan krompirić. O, hvala, Jane. Toliko sam želela da probam pomfrit sa čokoladom. Wow, baš ukusno. Došla mi ideja. Neću da umačem po jedan krompirić. Stavit ću fontanu sve odjednom, da bi pomfrit bio potpuno prekriven čokoladom. O, fantastično. Zašto McDonald'su ne služe pomfrit sa čokoladom? Moram im obavezno reći da je to ukusno. Da, razumela sam. Dosta je već. Sačekaj, imam još sladoled. Sigurno će biti neverovatno ukusan sa čokoladom. Sad ću ga probati. O, fantastično. Ovo je jako ukusno. Ipak, pojesti sladoled na kraju je bilo najbolje rješenje. Mija, sad ti. Šta? Beli luk? Ja sam već zaboravila na njega. Neću da ga jedem. Dobro. Znam da moram. Oh my god. Uj, koliko je gadan ukus. Ovdje definitivno treba više čokolade. Ja ne mogu ni da gledam to. To je odvratno. Ali sam se izborila. Zadovoljna sam sobom. Ali stomak je potpuno nezadovoljan ovakvim ručkom. Ups, izvini, Jane. A da li zaista tako jako smrdi? Jedva čekamo da saznamo šta sada imate ispod poklopaca. Jane, ovo su prstenove lizalice. Cool. Brzo ih stavi na prste i umoči u čokoladu. Baš mi lepo stoju, zar ne? Mija, kako ti se čini? Treba ih brzo umočiti u čokoladu. Cool. Čokoladne lizalice su tako ukusne. Posebno kad ih jedeš odvojeno. O, da. Oduševljena sam. Dobro, sad ćemo vidjeti šta ja imam. Ovo je Cheetos. Samo što je ljut. Volim Cheetos, ali ne podnosim ljuto. Moram probati jedan komad da procenim koliko jako je ljut ovaj čips. Uopšte nije. Poješću odmah nekoliko. Nabošću ih na štapić i umočiti sve u čokoladu. Tako je. Ovaj Cheetos izgleda tako primamljivo u čokoladi. Sad ću probati. Ekstra. Treba pojesti sve. Divno. Osjećam ljutinu. A Jane, ovo je ipak jako ljuto. Ne mogu da opustam vatru. Čuvaj se. Mija, dosta. O ne, na šta ličim? O ne, još uvek gori. Treba popiti čokoladu. Pomaže mi. Treba još popiti. Sve je prošlo? Da, preživela sam. Ko sada skida poklopac? Hajde istovremeno. Wow, kakva lepa lubenica. Mija, blago tebi. A šta je kod Jane? Ovo je žele sa brokolijem. Uj. Neka počne Jane. Dobro. Sad ću probati bez čokolade. Odvratno. Uzet ću mali komadić kašikom. Uj, čak i žele užasan. Nadam se da će sa čokoladom biti manje užasan. Joj, odvratno. Ali sa čokoladom je barem podnošljivo. Dobro je, moram što pre pojesti ovu žele gadost sa ukusom brokolija, da što pre zaboravim na ovo. Sa čokoladom nije tako loše. Ostalo još malo. I još malo. Ostalo je najgore pače sa brokolijem. Ovdje treba više čokolade. Fuj, gadost. Uopšte mi se nije svidalo. Napokon mogu probati lubenicu sa čokoladom. Sad ću umočiti u čokoladu i probati. Ukusno. Želim još. I još. Treba mi više čokolade. Da, tako je.
mogu da stanem. Poješću sve. O, blago meni. Jao, zaboravila sam na koščice. Moram ih ispljunuti. Mija, pa ne u mene. Prestani odmah. Jel gotovo? Ovo lice na tanjiru od koščica liči na mene. Ha? Hajde još jednom da skinemo poklopce. Šta je kod Mije? Wow, to su pahuljice. A šta je kod Jane? Jao, to su sirova jaja. Užas. To, meni se posrećila. Dobila sam cornflakes. Sad ću ih umočiti u čokoladu. O, da, divno. O, imam ideju. Ovo je cornflakes. Ja nemam mlijeka, ali imam čokoladu. Tako da ću jesti pahuljice sa čokoladom. To mora biti nevjerovatno ukusno. Wow! Yes! Oho, to je jako ukusno. Čak i bolje nego sa mlekom. Jane, obavezno moraš to probati nekad. Divno. A ja imam sirova jaja, ozbiljno. I kako da ih jedem sa čokoladom? O, ako budem lizala čokoladu sa jaja, to će biti ukusno. A šta će biti ako zagrizem jaje? Fuj, odvratno. Uopšte mi se ne sviđa. O, došla mi je sjajna ideja. Mija, pozajmi mi tanjir, molim te. Hvala. Sad ću razbiti sva jaja u njega. A onda staviti tanjir ispod čokolade. Da, napunit ću čini čokoladom. A zatim promešati to sve mutilicom. Savršeno. A vreme je da probam. Oho, to je ukusno. Ovo sam spremna da popijem. Jao, Mija, ovo je tako ukusno. Oduševljena sam. Jane, imaš tako lepe brkove. Ovo je posljednja hrana. Skidajte poklopce. Wow, Mija ima popit, cool. Možeš se igrati sa njim. Šta? Je li to žele? Wow, super. Prvi put vidim ovakvu igračku. Jedva čekam da je probam. Ali prvo hajde da vidimo šta je Jane dobila. Uj, to su pileće nogice. A Jane, spremna sam da budem prva dok se ti pripremaš. Sad ću probati ovaj žele popit. Sa čokoladom će sigurno biti jako ukusan. Probam. Wow, to je jako ukusno. Fantastično. Ostalo još malo. I... da, ovo je divno. Jane, sad ti. Stvarno, već. Dobro, sad ću da probam ovo. Te pileće noge izgledaju odvratno. Nadam se da će ih čokolada učiniti barem malo boljim. Uj, plašim se da probam ovo. Ajoj, to je još gore nego što sam mislila. Jadna ja. Wow, Jane, svaka ti čast. Hajde, pojedi to sve i gotovo, završit ćemo izazov. Jao, ne mogu da verujem da radim to. Jadna ja. Ostalo još malo. Jao, gotovo, ne mogu više. Uj, to je odvratno. Sve u redu. Kad čekate, gladna sam. Čekamo da nam kažeš šta želiš. Jede mi se pasta. Pasta, dobro. Važi. Bako, probudite se. Vaša unuka hoće pastu. Špagete, to je lako. Nije mi prvi put da ih spremam. Tu nema ništa teško. Znam recept na pamet.
Opći! Joj, izvinite. Baš ti hvala, Enid. Izvinite još jednom, samo sam htjela sama da napravim špagete. Nakon brašna mi trebaju jaja. Mogu čak i da žongliram njima. Jo, stani! Opet se izvinjavam. Uvek sam mislila da sam dobar žongler. Testo je spremno, sad ga treba podeliti na kuglice i svaku kuglicu obojiti u određenu boju. A nakon toga ću napraviti špagete uz pomoć specijalnog aparata. Odlično mi ide! Svi će imati obične špagete, a moje će biti u obliku cveća. Odlično! Bako, a šta ti radiš? Sve je super. Znam da moja unuka voli obične špagete sa kečapom, tako da ću to ispremiti. Wednesday, ostala si samo ti. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Ne želim da imam obično jelo. Dodat ću crnu jestivu boju. Biće super. Kečap ću također dodati. Biće umjesto krvi. I naravno treba žele oči. Dopunit će kompoziciju. Dušo, jesi li spremna da probaš i izabereš pobednika? Ne znam odakle da počnem. Probat ću prvo bakine klasične špagete. Toliko puta sam ih već jela, a mislim da će ukus biti isti. Da, kao što sam i mislila, ukusno, ali jednostavno. Oho, jelo Enid izgleda prelepo. Žao mi je da ga jedem. What? Oho, ovo liči na vampirske očnjake. Zar ne mislite tako? Samo što ove špagete nisu skuvane, nemoguće ih jesti. Oho, jelo Wednesday također izgleda dobro. U njenom je stilu. Prvo ću probati ovo oko. O da, obožavam takve. A Wednesday, kako si znala da se špagete dobro slažu sa bombonama? To je nerealno. Ovu pastu ću pojesti do kraja. Neću ništa ostaviti. A Wednesday je pobedila. Čestitam. Kako? Zar nisam ja? Wednesday, prestani da me plašiš. Dušo, šta ti se jede? Želim koktel. Hoćete moći? Naravno, opusti se. Sve ću učiniti za tebe. I ja to mogu. Moj koktel nećeš nikad zaboraviti. Osnova će biti Sprite. Treba ga sipati u čašu neobičnog oblika. A sad ću dodati tajni sastojak koji će dati Sprite-u zelenu boju. Stvar, idi kod Enid i donesi mi šlag. Kakva je to đavolska ruka, marš! Bako, ne diremo pomoćnika. Stvar radi samo ono što ja kažem. Dakle, ukrasit ću koktel šlagom, a na vrh ću staviti gumene oči. O da, svaka mi čast. Crveni sirup također neće škoditi. A šta čekam? Moram i ja spremiti koktel. Prvo mi trebaju žele bombone. Podelit ću ih po bojama. Gotovo. Sad ih treba poređati u visoku čašu. Pogledajte kako lepo izgleda. A sad ću rastopiti bombone fenom. Da, tako je. I posljednji korak je šlag. Sa šlagom svaki koktel izgleda bolje. I naravno bombonice za ukras. A lepota, devojke, spremili ste lepe koktele. Samo što uopšte niste razmišljali o zdravlju moje unuke. Moj koktel će biti od povrća. Stavit ću u blender što više povrća. Tako je. Ostalo je to sve samljeti. O da, moj koktel je spreman. Kako lepo miriše. Strašno, povratit ću. Prvi put se slažem sa tobom. Ma dajte. Sigurna sam da će se moje unuki dopasti moje piće. Mala, vreme da izabereš pobednika. Svi kokteli izgledaju dobro. Bakin koktel je najobičniji, tako da ću njega prvo probati. Fuj, plaši me ova grana. Nadam se da je ukus dobar. O ne, odvratno. Bako, to je nemoguće piti. Sljedeći će biti koktel Enid. Izgledaju mnogo bolje nego bakin. Obožavam šlag, o da.
Takav koktel ne treba piti, već jesti kašikom. Poješću sav šlag. O, da. A sad ću probati koktel. Čudno, zašto je tako gust? Nemoguće ga je piti. Ne mogu ni da ga probam. Wednesday, ostala si samo ti. Sad ću probati tvoj koktel. Jedva čekam. Konačno nešto ukusno. Prelep je. Ne mogu prestati da ga pijem. Divno. Lepota. A ko je pobedio? Wednesday, naravno. Čestitam. Unuko, kakav zadatak nas čeka ovaj put? Bako, sve je veoma lako. Spremite mi salatu. Želim nešto lagano. Salata znači salata. Spremit ću ti najlepšu salatu, dušo. I ja isto. Upravo sam donela salatu iz bašte. Da li mi treba sir i krušne mrvice? Da, to će biti Cezar salata. Odlično. Paradajz mi također treba. Skoro sam završila. A šta vi radite, deco? Odlično. Smislila sam kako da učinim salatu ne samo ukusnom, već i lepom. Opet ću napraviti cveće, ali ovaj put od povrća. Imam specijalni kalup za to. To izgleda kao pravi buket, zar ne? Svaka mi čast. Koje cveće? To je dosadno. Salata mora biti tamna. Dodat ću bosiljak. Obožavam ovu svoju lobanju, tako da ću i nju staviti na tanjir. A na lobanju ću zalepiti druge sastojke, sir i šunku. Sada to treba preliti kečapom. I staviti 2 oka. Tako je. Lobanja sad izgleda mnogo zanimljivije. Kakav užas! Da sam vidjela to noću, umrla bih od straha. Strašno. O, završili ste. Wednesday, šta si ti spremila? Jo, kakav užas! Nikad nisam vidjela takve strašne salate. Plašim se čak i da je pipnem, a kamoli da probam. Da vidimo šta je kod bake. O, to je Cezar salata, super! Takvu salatu mogu jesti non stop. Poješću sve do kraja. O, da. Baš sam zadovoljna. Hvala, bako. Ostalo je da probam salatu Enid. Fuj, to je samo povrće. Ne sviđa mi se. Baka je pobedila. Bako, ne ometaj se, imamo novi zadatak. Jede mi se krofna. Važi. I ja volim krofne, a brzo ću je spremiti. Opet će spremiti nešto dosadno. A nije tačno. Krofne trebaju biti ukusne, a ne lepe. Ja ću opet napraviti nešto slatko. Svaka krofna će biti određene boje. Mala će biti oduševljena. A šta je to bilo? Ne prilazite mi, nemojte mi smetati. Moje krofne su skoro spremne. Deo posla je završen, a vreme je da ukrasim svoje jelo. Nikako ne može bez crvenog sirupa. Baš liči na krv. Ali to nije sve. Belom glazurom ću nacrtati paučinu. O, da. Izgleda ekstra. Odlično mi ide. Stvar, treba mi Nutella. Požuri. Bravo. Bez tebe ne bih napravila šišmiša. Pogledajte kako cool. Glava mu ne treba. Moje krofne su spremne. Zanimljivo. A ja neću preterivati sa ukrasom. Samo ću sipati šećer u prahu. I to je to. A moja unuka to voli, znam. O, da, izgleda divno. Moje šarene krofne su također spremne. Tako su lepe. Hoću da se slikam sa njima. Super. Ali to nije sve.
Stavit ću još šarene konfete. Treba ih samo otvoriti. Hajde. Jau. Sad mi je sav jezik u tome. Ali nema veze. Vreme je da saznamo ko je pobedio. Wednesday je ponovo spremila nešto zanimljivo, ali ovaj put se ne plašim da probam to. Nije loše, ali priznajem, očekivala sam više. Dalje ću probati bakine krofne, ali pre nego što ih pojedem, napravit ću kul od njih. Tako će mi biti mnogo zgodnije da ih jedem. Obične krofne, ukusne su, ali ništa posebno. Da vidimo šta je Enid spremila. Njene krofne izgledaju najlepše. To je nerealno ukusno. Enid, tvoje krofne su najbolje. Hvala ti puno.